Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak gde nam je ovako dat koren unutar korena i tako dalje. Taj zadatak može da se uradi na više načina. Mi ćemo raditi ovaj zadatak tako što ćemo gledati da sve ono što se nalazi unutar korena na neki način predstavljamo kao kvadrat binoma, znači da dobijemo nešto na kvadrat unutar korena pa da se onda pod određenim uslovima taj koren i kvadrat ponište. Dakle, za početak ovdje imamo 9 plus 4 koren iz 2, potrebno je da to predstavimo nekako u obliku kvadrata binoma, da nam ovo 9 bude kao prvi na kvadrat plus drugi na kvadrat, a ovo 4 koren iz 2 da bude kao dvostruki prvi puta drugi. Sad postoji više tehnika kako to može da se uradi. Pazite ovdje, s obzirom da imate koren iz 2, potrebno je da ovdje kada uzimate ovaj prvi na kvadrat plus drugi na kvadrat, da imate neki koren iz 2 koji ćete da kvadrate. Znači ako ja uzmem umjesto prvog, na primjer, koren iz 2, pa kada ga kvadrujem ja ću dobiti dvojku. Već imam broj 9, iskoristio sam ovdje dvojku, znači ovaj drugi na kvadrat bi morao da bude 7, jer je 7 plus 2, 9, ali time nažalost nećemo dobiti ništa, neće se ispostaviti ni da je to prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. Druga ideja je, s obzirom da nam nije uspjelo sa korenom iz 2, da probamo sa 2 koren iz 2. Znači uvijek mora da figuriše tu neki ovaj koren iz 2. Ako kvadriram to 2 koren iz 2, dobit ćemo da je 2 na kvadrat 4, koren iz 2 kad kvadriramo to je 2, znači to je ukupno 8. Znači od ove devetke, ja kad sam kvadrirao ovo, stavio da je to prvi na kvadrat, dobio sam da je to 8. Dakle, da bih dobio devetku, ja moram da dodam jedinicu, pa mogu tu jedinicu da stavim da mi bude drugi na kvadrat. I sad to stvarno, ako proverimo, da vidimo šta dobijamo, znači ako stavimo da je ovaj, prvi, a da je recimo jedinica drugi, pa to kad prebacimo u kvadrat binoma, stvarno ćemo dobiti na kraju ovo 9 plus 4 koren iz 2. Znači to je dalje jednako, ovo ćemo nažalost sve morati da prepisujemo, 13 plus 30 koren iz 2 plus, a ovo smo rekli da unutar ovog korena je zapravo 2 koren iz 2 plus 1, pa sve to na kvadrat. S obzirom da je unutar korena neki zbir pozitivnih brojeva koji kvadriramo, a zatim se to korenuje, možemo bez problema da poništimo taj koren i kvadrat i ostaće nam u sljedećem redu, znači bit će 13 plus 30 koren iz 2 plus, dakle ovdje će nam ostati ovo 2 koren iz 2 i plus 1. Sad to malo sredimo unutar tog korena, znači to će biti koren iz 13 plus 30 koren iz, sabiramo ovdje cele brojeve sa celim brojevima, znači 2 i 1 to je 3 i imamo plus 2 koren iz 2. Opet imamo sad težnju da to 3 plus 2 koren iz 2 predstavimo nekako pomoću formule za kvadrat binoma, pri čemu će nam trojka biti prvi na kvadrat plus drugi na kvadrat, a ovo 2 koren iz 2 će biti dvostruki prvi puta drugi. Opet jedna od ideja je da probamo, na primjer, sa korenom iz 2 da nam bude prvi, zato što ovdje imamo koren iz 2 da figuriše. Dakle, prvi na kvadrat bi bio koren iz 2 na kvadrat, odnosno to je 2, a drugi na kvadrat bi bio šta nam ostaje kad od trojke oduzmemo dvojku, ostaće jedinica. Da li može da se dobije ovo kad imamo koren iz 2 plus 1 pa na kvadrat? Dakle, to bi bio prvi na kvadrat, to je 2, plus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Da, tačno se dobija da je to 3 plus 2 koren iz 2. Znači, mi umjesto da pišemo ovo 3 plus 2 koren iz 2, pisat ćemo u obliku kvadrata binoma kao koren iz 2 plus 1, pa sve to na kvadrat, pri čemu ovdje s obzirom da imamo dva pozitivna broja koja sabiramo, možemo bez problema da poništimo koren i kvadrat. I sada ostajemo samo sa jednim korenom, 13 plus 30 puta, u običnoj zagradi imamo koren iz 2 plus 1. Pa sad to možemo malo da sredimo, znači imat ćemo da je to koren iz 13 plus, sa 30 množimo koren iz 2, to će biti 30 koren iz 2, i množit ćemo sa 31,
30 puta 1, to je 30. I onda sada to možemo malo da sredimo, imamo ovde 13 i 30, to će biti 43 i plus 30 koren iz 2. Ajmo sada to da predstavimo u obliku kvadrata binoma. Kako mogu ovo 43 da predstavim kao prvi na kvadrat plus drugi na kvadrat, a ovo da predstavim 30 koren iz 2 kao dvostruko prvi puta drugi. Pa opet, s obzirom da imam koren iz 2, jedan od njih, znači ili prvi ili drugi na kvadrat će biti ili koren iz 2, ili ne znam, 2 koren iz 2, ili 3 koren iz 2, možda 4 koren iz 2 i tako dalje. Počeo sam ovde svašta pišem. Ajmo da probamo, znači ako bi bio koren iz 2 prvi, kada bismo ga kvadrirali, on bi postao 2. Znači za ovaj drugi na kvadrat bi nam ostala ta razlika 43 minus 2, ostalo bi 41. Malo je glupo da ovaj drugi na kvadrat bude 41. Ajmo da probamo sa 2 koren iz 2. 2 koren iz 2, kada kvadriramo, to je 8. Znači ako je 43 prvi, ukupno ako je 43, a prvi je 8, drugi će morati da bude 43 minus 8, to je 35. Dakle, drugi na kvadrat će morati da bude 35. Ajde da probamo sa 3 koren iz 2. 3 koren iz 2 kada kvadriramo, dobija se da je to 3 na kvadrat je 9, koren iz 2 na kvadrat je 2, 3, 9 puta 2, to je 18. Znači, imamo 43, prvi će nam biti 18, onda će drugi biti 40 minus 18, to je 25. Dakle, već ovo ima smisla, liči da može da bude to. Dakle, možemo da kažemo da je ovaj prvi na kvadrat, da je zapravo 3 koren iz 2, a drugi na kvadrat da je 5. Da vidimo da li se to dobija. Dakle, prvi na kvadrat je 18 plus dvostruko prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Ovde imamo, bitan nam je ovaj dvostruko prvi puta drugi, da vidimo šta ćemo da dobijemo. Dakle, imamo 2 puta 3, 6 puta 5, 30, 30 koren iz 2, upravo je to ono što smo trebali da dobijemo, dakle to će biti koren iz 3 koren iz 2 plus 5, pa na, sve to na kvadrat, ponište se koren i kvadrat i ostane nam rezultat 3 koren iz 2 plus 5 kao rešenje uprošćavanja ovog zadatka. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.